Dejan Živković, načelnik opštinske uprave i član radnog tela koje na neki način ima uvid kompletan u izbore danas u našoj opštini. Gospodine Živković, ono stereotipno pitanje na samom početku. Biračka mesta, ima ih 5, otvorena su u 7 časova. Kakve su prve informacije koje stižu u onom delu o kojem vi brinete da sve bude regularno? Pa najbitnije je, kao što ste rekli, da su biračka mesta, ima ih 5, na vreme jutro su otvorena. Ja sam išao tu negde prilikom otvaranja biračkih mesta da odborima dostavim uputstvo Republičke izborne komisije koje mi je sinoć stiglo iz Beograda. Imamo jedan naknadni upis, kao i jednu romsku listu da im podelimo, znači, spisak nadgledača. Birački odbori su već bili razvrstali materijal i počeli sa radom. Za sada nema nikakvih problema, bilo je par nesuglasica oko nadgledača koji smo u toku rada otklonili. Identifikovali te ljude, bilo je mali grešaka kod matičnog broja i tako dalje. A što se tiče odziva, on je vrlo slab, on se kreće znači od 2% do 8% na svim biračkim mestima. Zašto je to tako, ja mogu da samo kažem da možda je zbog hladnog vremena, a najverovatnije i zbog racionalizacije biračkih mesta i uputstva koje nam je dao RIK, ima ih samo 5, tako da ljudi najverovatnije neće ostvariti svoje biračko pravo s obzirom na udaljenost sedišta pojedinih biračkih mesta u odnosu na prebivalište ljudi, lica koja mogu da glasaju. Možda mislite pre svega na ove seoske, recimo, ako neko živi u nekom selu, drugo mora dođe do Gnjilana ili do Krupce, recimo, je li tako? Tako je. Baš mislim na ta dva biračka mesta. Recimo, u selu Krupac treba da glasaju, znači svi birači koji žive u selima, znači Sukovo, Vlasi, sada ne nabrajam, kao i ovamo uz autoputa. To je isto i za Gnjilan. To je isto i za Gnjilan, da. Obično ide i ono ko ne može da ljudi iz tih biračkih odbora idu kod njih. Je li bilo takvih slučajeva ili ima prijavljenih? Ima prijavljenih, nije to neki veliki broj. Mi upravo prikupljamo, javljaju nam se da im pomognemo u smislu da pošaljemo auto, jedno ili dve. U gradu je to lakše, ići će pešice, a gde je to malo dalje, znači obezbedit ćemo vozača i auto koje će da pomogne biračkim odborima da izvrše to glasanje van biračkog mesta. Interesantno je da su i za jednu i za drugu manjinu na istom mestu. I tu je neka racionalizacija. Ja sam bio na dva biračka mesta, ljudi teško nalaze gde je. Pa mi postupamo strogo po pravilima, znači onako kako je predviđeno, tako je to urađeno. Sad ja sam intervenisao, znači, u školama da ima i obaveštenje na vratima, znači da ne bude lutanja, ali mislim da će to sve u najboljem redu se završiti. Tako da, ako ima nekih nesuglasica sa biračima ili nadgledačima, zato mi ovde i dežuramo i uradit ćemo to na jedan dogovoran način, normalno slovo sa zakonom. Što se odziva tiče, koja lista, odnosno ko je bolji, ko je manjina? Romi su više izašli za sada. Do sada? Mada njih i ima više u odnosu na bugarsku nacionalnu manjinu. Dobro, vi očekujete u 8 da vam donesu materijale? Ja očekujem, znači, u 20 časova da se završi glasanje, onako kako pravilimo rad biračkih odbora i s obzirom da mali broj upisanih birača, to je malo biračko telo, očekujem da to se završimo do 21. Znači, oko 21 bi se znalo kako je u Pirotu? Tako.